i da vam kažem, Miloš, to što smo gej i vi i ja, ne znači da možemo da budemo na ti. U redu? Nemojte tako. Jedno je seksualna orijentacija, drugo je da smo prijatelji. Te dve stvari ne podrazumevaju jedna drugu, kao što se vidi. Fotografiš moju ličnu kartu i kome ćete šalu. Ja treba danas da imam predavanja u ovoj zgradi gdje nekakvi panduri opsedaju zgradu. Ja treba da se pravim da je situacija normalna i da sa naoruženim ljudima sedim i slušam predavanja. Pa stvarno ovo je totalno nenormalno. Svi koji se prave da je ovo sasvim normalna situacija, da treba ovo da trpimo na Univerzitetu u Beogradu, neka nastave da glume normalnost, da prihvataju apsolutno nenormalno stanje. Ovo je okupacija univerziteta i ako smo dozvolili i ako dozvolimo da ovo prođe, nas sutra neće biti. Niti naši... Ja znam da je cijela nacija želela da vidi u čemu ja to spavam noću. Pogledajte vi ovu moju fenomenalnu leopard pidžamu. Ali to nije sve, ja imam i papuče u kompletu leopard, ali mi to nije sve, kad želim da odmorim, stavim ovu leopard maskicu i zaspijem. Imamo rukavicu. Dadi, to je na hulda pesu hvatilo, bre! Bole! Da li ovo moguće, ljudi, a nas ova ovako bre pobeđuje? Hvala, Slaki. Dobre! Da li je ovo moguće? Kesa, ne možeš mi pobediti nikada! Slaki! Jedini koji je krenuo, hvala Burazeru. Dadi! Evo ih kako se steže Kako te neko ne snajpuje sad? Kako te neko ne snajpuje? Jao, gdje si Danijelice moja? Jao, Vedo, kako ćeš primiti i od debelog, a i od nas. Samo Jeste, upravo si. Evo, koleginica pita iz studija, pošto ste već ovde pored nas, šta želite da kažete i da poručite? Ja da poručim da se Vučić napuši mog pumpaj bre, Molim vas, Lidija, Papagaj, vidi kad papagaj ja progovorim, odjednom nam padne algoritam kad ja progovorim, ali oni nemaju te programe. Papagaj, oni nemaju to, papagaj, oni su nevini. Papagaj, oni su nevini. Pozdrav, jedno pitanje za muškarce. Da li vas više privlače žene ove što se prće, ljuto gledaju naopasno? Ili ove što se smeškaju, čedne, nežne? Pišite mi u komentarima kakav je vaš tip. Kada nema gudre, onda ja ću bato kriziram. Tvrci preko neta, ali uživo si pičkica. Kurvo mala, više mi nisi bita. Kurvo mala, neću te zovem. Svako veče kući me vozi hita. Svako veče Gotta make music for my bitches. Dupence, bitch on bitch. Christian Dior, novite. Kornetica, malo višnje. Preslatka si, božanstveno miriše. Music for my bitch. Hajde zovi me u stan da ti pokažem šta znam. Ide si noćas, da li frisi moje mače? Da dođeš kod mene da malo skineš hlače. I nećeš valjda zbog bivšeg ti da plačeš. Penji se na mene, maco, bolje je da skačeš. Ja volim kad si tu, kad mi popušiš kurac. Ja volim kad te šutiram dok si trudna. Ja volim kad je igra previše gruba. Ja volim kad si tu. Ja volim kad si tu, jer kada te nema, mom masnom kurcu ne treba krema. Pa na kraju ostane jedino kurac, da te tučem trudnu. Loš komentar zaobiđi me. Prezauzeta sam svojim životom da bi razmišljala o tebi. Kada mačke nema, miševi kolo vode. Ja sam glavna u gradu, a ti si nitko i ništa. Ma baš me briga što misliš ti o meni. Kraljici ne zanima jer to su moji geni. Na svaki loš komentar upeću ja blok.
Hoće ponija, hoće konjinu. Hoću cupi da joj bam, tuki da minjam. Neće provod, neće gram, hoće konja da joj dam. Hoće konja, hoće konja, hoće konja. Ne brojimo dane, do slobode brod. Vidi nam rane, svaki zboden brod. Pravimo pare. Možete više reći? Da štitimo studente. Dobro. Šta god da treba, brate. A čemu maske? Pa, brate, baš zbog toga, brate. Da bi ih štitili, brate, da nas ovi ne vide. A šta imaju da vide, mislim, čega? Pa, brate, danas, sutra neđu da nas hapse zbog toga. Aha. Dobro, ali šta ti očekuješ? Pa misliš da su maske potrebne? Evo, ja ne vidim da... Ako krenu, brate, da smo tu, brate. Šta znači SFRJ? Sovjetski savez Srbije. Nešto povezano sa Jugoslavijom, ja mislim, ne sjećam se, ne znam. Sovjetski federalni republički jat. Socijalistički pokret. A šta je FR? Federativna republika. Znači, socijalistička, pa nemam pojma. Za Jugoslaviju skraćenica nešto, ne mogu da se setim. sigurno. Da, ja mislim, ali nisam tačno sigurna kako ide. Ja znači? SFRJ. Ja šta mislim? Za istoriju mislim. Sjedinjena Francuska, Jugoslavija. Bože, Saši. To je nešto nacističko. Ne znaš šta je SFRJ? Pa valjda ono nešto nacističko, nemam pojma. A Socijalistička federativna republika Jugoslavija. Nije tačno Srbija. Svoju biografiju bi hteo da vam iznesem. Rođen sam 11. marta 1965. godine. Usavršavao se u Velikoj Britaniji, u Londonu, godinama u raznim koledžima, Cambridge, Hastings, Canterbury, Oxford. Radno iskustvo. Već od svojih tinejdžerskih dana, paralelno sa učenjem, edukacijom, obrazovanjem, pomagao sam svojim roditeljima koji su se bavili privatnim poslom. Sa ponosom i ljubavlju mogu da kažem da sam zajedno s svojim roditeljima, a i sam učestvovao u mnogim privatnim poslovima koji su bili prvi na ovim teritorijama. Od prvih mesara, odnosno proizvodnja roštih mesa, i dao idejama mnogim uspešnim privrednicima. Sjećam se recimo kada je bila proizvodnja sokova, upravo vlasnik Peđa Zlatnog Traga je bio u susednom lokalu i radio je trgovinu, tako da juče u razgovoru sa njim kaže šteta što nisi ostao da se baviš privatnim poslom jer si imao i više ideje i više potencijala, a i materijalne mogućnosti da postigneš mnogo više nego mi koji smo uspeli u ovom privatnom poslu. Naravno što Jadi sam prvi koji je uspio da Grke dovede ovde i da neke proizvode iz Grčke, od girosa do sličnih specijaliteta, pružimo u ono vreme sankcija i izolacije naše zemlje. To je otprilike onako radno iskustvo kad je u pitanju svi mogući poslovi, pa čak mogu s ponosom da kažem da sam u ono vreme sa jednim od najboljih ortopeda Srđanom Stamenkovićem prodavali grožđe na Leskovačkoj pijaci, bili smo 3. godina medicinskog fakulteta i grožđe sa mog privatnog vinograda, Afusali, Hamburg, Kardinal, Kraljica i slične sorte, gde je ono zlatno vreme groz i do 2 kilograma iznosio i osetio. Kasnije sam radio kao republički sanitarni inspektor, vrlo kratko, jedno 6 meseci, nije mi se dopao način